današnjim klipom nam je stiglo još više stvari za... Ovi. Kao što vidite u pozadini, nešto smo malo doradili od zadnjeg puta od kad ste gledali update sobe. Dodali smo i neki equipment koji nam je dobar za snimanje. Prva stvar je polica koja je trenutno u kutiji. Iščekivala sam je, trebalo je više stvari da dobijemo, ali me temu zeznuo i onda smo dobili upola manje stvari. Ali ima veze. Gajde. Da, kako da sklopimo. Šafcige? Šafcige. Da. Šafići. Ovo je skroz mat polica, nisam očekivala. Sa strane susretih rapova, ne toliko. Ali ovako je skroz mat. Evo što se dobije. 5 delova se dobije, to se posle sklapa i vidjet ćete kako to na kraju izgleda, bit će jako dobra polica. Ovo je tako malecno! Ja sam mislila da će ovo biti veće. U suštini je ovo jedna crna maca koja ima, vidite, kao vatru ispred sebe i krila. Jako je dobrog materijala, mnogo mi se sviđa, ali sam mislila da će biti tipa ovolika. Ali nema veze, svakako je slatka. Čujte kako zvuči. Eto, top. Sljedeća stvar, ovako izgleda. Ovo je također ukras. Ovo se samo stavi tu. U ovom delu su pretežno dekorativne stvari koje idu na police, jer sam ja očekivala još 3 police da se stići uz ovu jednu. 6 ovih malih. Je ovako jedan tipa gumeni materijal, drugo je ova kao ružica. Ide u krug. Jedna stvar koja će da visi, da nam pravi još bolju atmosferu. Ako skontam da je otačno. Ovo ćemo staviti na zadnju policu i bukvalno ćemo je staviti da visi sa te police i stavit ćemo tipa, ne znam, ovo na nju pa kao da ide iz toga. Kao smislit ćemo nešto, u suštini bit će jako dobro. Sad imamo 3 stvari, jednu stvar smo dobili besplatno. Druge 2 stvari sam ja naručila za bukvalno 350 dinara čisto da bih dobila tu jednu stvar besplatnu. Prve 2 stvari totalno nebitne. Nešto najjeftinije što sam mogla da nađem su šmale. Evo jedna čisto da vam pokažem kakvog materijala. Čvrsta. Nisam ovo očekivala. I mat je. I ove male također su mat, slatke, lakše se cipkaju. I mislim da ih ima 10 komada. I najvažnija stvar, što će biti jako dobro za ovu prostoriju. Prvo ćemo mi ovo da sklopimo, pa ćemo vam sve pokazati i u suštini imamo ovako delove, sad ćete vidjeti o čemu se radi. Tada! Ovako izgleda. Mnogo je dobra kvaliteta, iskreno nisam očekivala da će biti ove veličine, mislila sam da će biti duplo manje. I bit će preslatko i u svakom trenutku ćete moći da vidite kog datuma smo mi snimali neki video u ovoj prostoriji. Tako da nadam se da vam se sviđa što smo imali u ovom holu. Uradit ćemo B-roll nakon ovog pričanja kako sve to izgleda dok radimo i kako je uopšteno Anđela sve to dekorisala. Evo kako izgleda soba nakon što smo stavili mapu i heksagon ukras. Dok ne stignu ostale stvarčice, ja ću na ono onda mesto da stavim ovo, što mi moj mili poklonio. Ovdje piše najbolje ženi. I preslatko je. Tako da to ću da stavim gore, dok ostale stvarčice ne budu stigle. Za sad to izgleda ovako. Nadamo se da vam se svideo video. Pišite nam šta još možemo da snimamo. Da li su vam zanimljivi temu holovi. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u sljedećem videu.